Jeste, dobro bio građani, a? Evo, na početku se predstavim. Zovem se Radomir. Studiram 11 godina. I jedini razlog zašto studiram 11 godina je zato što hoću svojim roditeljima da se osvetim, jer su mi dali ime Radomir. Znači, kao predsednik ih lažem u 2012. i za najviše 2-3 godine završavam. Neću završiti dok ne crknu, znači. Moj 12 godina stariji brat se zove Gradimir. Evo ga, još ni srednju nije završio. I ceo život me bilo sramoto od svog imena. Uvijek kad se predstavljam ljudima, kako se zoveš? Radomir. Kako Raša lakše. Nije kao neki oni koji sa ponosom izgovaraju svoje ime. Kako se zoveš? Kornelije. U, izvini, Kornelije, se sagnem, evo ti svežem pertle. Ali sad i Korneli izašli iz mode, sad su ljudi počeli da daju neka nova moderna imena. Evo, kao Đoković koji je svojoj ćerki dao ime po planini. Tara. Meni da su davali ime po planini, vjerojatno bi se zvao Prokletije. Ali uskoro i očekujem da i to izađe iz mode, će se pojavi hipster onako neki za 5 godina kaže: ovo je moja ćerka Sićevačka klisura, ona je influencerka, i ovo je moj sin Đavolja Varoš. Đavaro, on je filter za Instagram. I zajebali smo što mi dali ovakvo ime, zato što zbog ovog imena ne mogu ništa da radim u životu. Znači, kao mali sam mašto, volio bi da budem dizajner, to je cool zanimanje, ali onda sam video sva ona imena, Gucci, Versace, Gianfranco Ferré. Kao, znaš kad bi ja mogu biti dizajner, majke ti? Ko od vas ovde bi nosio parfem Radomir? Imate onu reklamu, Gucci, osetite snagu muškarca u sebi, ili Radomir, osetite snagu seljaka u sebi. Sa mirisom sena i balege. Ili sam volao da budem pilot, da letim na nebu, ali zamislite, uđete u avion i čujete, ovde vaš kapetan Radomir govori. Vežite se, inače će izginemo. Pa svi biste skočili za avionom. I nije mi neprijatno samo zbog imena, meni je za sve u životu neprijatno. Evo, meni je neprijatno i dalje svaki put kad uđem u supermarket, jer se plašim da će da pišti ona glupost, iako znam da ništa nisam ukrao. Znači, počeo sam da kradem samo da mi bude lakše, da znam zašto pišem. Jer, realno, kada oni od nas kradu pare, što mi ne bi od njih? Nije, svaki put kad odete tamo da kupite neko meso, nešto, pitate onog, kao, komšo, možeš da mi narežeš 150 grama kačkavalja? I on, uvek, kako ne za tebe, komšo, sve može, samo da izmerim, kilo i po može. Šta da radim sa kilo i po, majti, kao, uzmi, jedi, vidi na šta ličiš. Reko, jeste, samo mi nutricionistički savjet od mesara treba u životu. A meni je uvek neprijatno. Znate onaj osjećaj kad prelazite ulicu na crveno svetlo, a preko puta stoji roditelj sa detetom i gleda vas pun prezira jer dajete detetu pogrešan primer. E, tako se ja stalno osjećam. Znači, uvek mi je neprijatno. Meni je neprijatno da odem u teretanu, jer deda od 70 godina diže više od mene. I neprijatno mi je u teretani zato što ne znam ni jedno od onih sprava kako se koristi. Znači, ja sam jednom otišao tamo i otišao kod onog dečka i pitan ga kao, možda mi pomogneš kako se koristi ovo? On kaže, dečko, to ti je strunjača. Rekao, znam ja da je strunjača, nego se diže ovako ili ovako. Znači, 10 puta sam digao, kilu sam dobio. Svuda mi je neprijatno, jedan 30 godina i dalje mi je neprijatno da odem da kupim kondome, zato što znam onaj pogled prodavačice koji kaže, koga bre ti lažeš da će da jebeš bre? Koga lažeš, znam da će da ih puniš vodom i bacaš sa terase. Što naravno nije istina jer nemam terasu, sa prozora bacam. Pa ja u životu ne bih mogao da odem u striptease klub. Zato što znam kad bih otišao tamo i seo da gledam one gospođe, da bi se ispred mene pojavio lik moje majke, koji bi mi onda rekao, eto i one rade nešto, samo ti ništa ne radiš u životu. A nije tačno da ništa ne radim, zato što sam se nedavno zaposlio na najmoćnijoj funkciji u Beogradu. Radim na recepciji hostela. Vi možda mislite da to nije najmoćnija funkcija,
Ali ja sam prvi susret stranaca sa Beogradom. Znači, od mene zavisi njihov celokupni utisak Beograda. Što znači da je došlo na naplatu sve ove vaše godine zajebancije. Sve ovo vaše, a si ti iz Kragujevca ili iz Kraljeva? A iz Kruševca meni sve to isto. I sve ono vaše, si ti iz Kruševca ili iz Kruševac? Ajde, odi u Kruševac i pitaj tako nekog nešto. Znači, jedan od troje će da vam izbuši gume na kolima i da vas iznabada, dok će preostalo dvoje da vam kažu, ja sam iz Prizrena. To je naša lokal patriotska fora. Ali super u hostelu, evo, nedavno sam, bila mi jedna Hrvatica i mi smo se tu kao muvali. Kad kažem muvali, dao sam je litar vinjaka pa da čekam da još šta se desi. I do negde 7 ujutru ona mene pita, izvini Rašice, jel imaš zaštitu neku? Ja reko, nemam trenutno, ali Putin obećao će pošalje S-300 svakog trenutka, samo se još malo strpi, znači, u životu. Jer, realno, stvarno treba da prestanemo da mrzimo. Mi smo duboko podeljeno društvo i stvarno je vreme da prestanemo sa podelom i sa mržnjom. Jer ovde kod nas svako svakog mrzi. Ovi što se prezivaju na ić mrzove što se ne prezivaju. Ovi što se ne prezivaju mrzove što se prezivaju. Ovi što navijaju za Zvezdu mrzove što vole Partizana. Ovi što vole Partizan mrzove što navijaju za Zvezdu. Ovi što imaju mali k***c mrze mene. Ovdje su mi oči. Stvarno treba da prekinemo sa mržnjom. Evo, mi imamo predrasude i ovde prema svima. Koliko ste žene puta čule izreku? Mnogo ružno kad žena popije. Znači, i to obično kaže neki Mile, koji se posle 10. vinjaka pretvaraju Michelangelo u Veneru. Znači, pijani muškarac, to je humanizam i renesansa. Kao drugo, Mile, da žene ne piju, mi nikad ne bi imali seks u životu. Tako da, molim te, prestani da pričaš te glupo. Podeljeno smo društvi, stvarno, ti što tako pričaju. Jedini gori od tih koji mrze su oni što se prave pametni. Oni što će uvek za nešto da ti sprave. Oni kad im kažeš, hoćeš da ti stavim tursku kafu, on će ti kaže, a nije to turska, to je domaća. Izvini, molim te, ćeš domaću sa Kosovom ili bez možda? Jedini gori od tih što se prave pametni su glumci. Zato što su oni arogantni, oni su kao posebni, oni ne kažu da oni rade posao, nego se oni bave glumom. E, mi se bavimo glumom, izvini Kornelije, nisam te prepoznao. Znači, bave se glumom. Ja nikad nisam otišao na pumpu i pitao čoveka, ali ti radiš ovde? Ne, ne, ne radim ja ovde, ja se bavim sipanjem benzina u tuđa kola. To jedino mogu sportisti da kažu se bave sportom, jer sport nije posao. Da je sport posao, ne bi mogla da dolazi žena da te gleda tamo. Kao što dolazi Jelena Đokovića. Da je sport posao, isto bi tako žena dolazila kod svog čoveka u salon nameštaja i vikala mu, ajde Bole, prodaj mu tu stolicu. Ajde Bole, idi bre Bole, ne znaš i stolicu da prodaš. Materinu. I jako ne volimo ne ljude koji kače isti selfi svakih sat vremena. To volite ljudi rade. To mislim da rade samo oni ljudi, ne koji su arogantni, nego i su dokoni i nemaju nikakvih problema u životu. Jel možda mislite tako decu u Africi kače selfi svakih sat vremena? Ovo smo moji brati i ja bez hrane. I stavi dole ono, no filter, no food. Pa za sat vremena novi selfi, a ovo smo moja hrane i ja bez brata. Koji su još gori ljudi od njih? To su stari ljudi koji su otvorili Facebook nedavno. Jel ima ovde nekom da roditelji otvorili Facebook? Sramota vas da priznate, va? Znači, više ni ono jedna luda tetka na Facebooku. Sad su sve lude tetke tamo, bar jedna baba, jedan roditelj i još 10 rođaka koje nikad niste videli u životu. Znači, sad Facebook izgleda kao prosečna srpska svadba. To znači da su nam Facebook preuzeli stari ljudi,
Kad provale Tinder, najebali smo. E, znate vi, gospodine, šta je Tinder? Nemoj slučajno da mu neko rekao, znači. Da se razumemo, ja sam na Tinder išao iz čisto istraživačkih svrha. Hteo sam da istražim koliko sam jadan. I odgovor je prilično jadan. Jer ja stvarno ne znam kako da komuniciram sa ženama tamo. Ne znam ni u stvarnosti, ali tamo je još teže. Jednom je prošle zime jedna devojka poslala golu sliku. I ja nisam znao kako da reagujem, pa sam je pitao, ti sigurno imaš centralno grejanje, čim ti nije ladno ovako da se slikaš. Jer stvarno postoje razne kategorije. Evo, postoji jedna kategorija muškaraca koja bi samo da ima seks na prvom sastanku. I to čak ne ni onda si cima nešto, nego njemu žena da kaže, dođi, molim te, oplodi me, samo sam tebe čekala ceo život. Njih je negde oko 100%. Dok su žene mnogo raznovrsnije. Ali ja stvarno ne znam ni jedno kako da se obratim. Sad ima jedne žene što kače slike sa zimovanja. Što znači da očekuju od mene da je vodim na zimovanje sledeće godine. A ja eventualno mogu da je odvedem na Banovo brdo, da vežem sanke za 23 i da kažem, vozi majstore. Šta ja da pričam sa ženama koje kače slike na kojima imaju uši i nos od kučeta? Šta da je pitam? Izvini, jesi sterilisana možda? Da mi kažem, vodim te na jedno mesto, znaš kakve granule imaju, kidaju, znači. I za kraj, šta da pričam sa ženama koje napišu, ja ovde nisam zbog nikakve kombinacije, ja ovde tražim prijatelja. Pa od svih mesta na svetu, ti si na Tinderu našla da tražiš prijatelja. Da li jedan muškarac otvorio Tinder i rekao, jao što ću da nađem sad jednu prijateljicu ovde, ima da je rasturim od prijateljstva, znači. To je sad kao kad bi ja otišao kod prostitutke i pitao bi je, izvini, hoćeš da popričamo o Hegelovoj kritici Kantove kritike čistog uma? Ona mi je rekla, slušaj, dečko, seks je 50 evra, ali ako ćeš tako da me je beša, onda 200. Okej, ljudi, to je bilo sve od mene, hvala vam puno.